Ja imam podatke od Ministarstva financija da u preko 120 lokalnih samouprava su obustavljeni transferi, nenamenski transferi za maj i jun mesec i deo poreza na zarade. I nama su bili kratkotrajno obustavljeni transferi, ne našom krivicom, nego krivicom korisnika koji su sada postali indirektni učesnici korisnici, a to pre svega su to mesne zajednice. I to su neki računi iz prošlih vremena, iz perioda kada mi nismo bili za njih nadležni. Malo je to zaista čudno da neko ko je pravio račune za struju ili za vodu ili za zakup ili ne znam šta su sve radili iz mesnih zajednica, da se ti računi iz, kažem, ranijih perioda strpaju na našu naplatu. Ministarstvo financija je prihvatilo to, pogotovo uvođenjem tog centralnog registra faktura, CRF, i obustavilo transfere svim lokalnim samoupravama gde njihovi korisnici kasne. Mi smo izmirili obaveze mesnih zajednica i dobili smo transfere, mi nemamo više te probleme, ali znam da je još uvijek u velikom broju lokalnih samouprava to problem i to je po meni predlog ministarstva da mora to nekako da menja. Dakle, onaj ko pravi obaveze, on je dužan i da ih isplaćuje, a ne neko pravi obaveze da prenosi lokalnim samoupravama. Sa druge strane, EPS je našao način da mnoge dugove mesnih zajednica iz minulih vremena na taj način naplati preko leđa lokalnih samouprava.